Biće i ovde verovatno posla za inspekciju, a prema broju inspekcija reklo bi se svaki segment naše svakodnevice je pod kontrolom. Ali broj inspektora i podatak da svaka inspekcija radi po svojim propisima objašnjavaju zašto inspektori reaguju najčešće po prijavi građana. Republička tržišna inspekcija ima nalog za kontrolu preduzeća. Tržišna, sanitarna, radna, komunalna, prosvetna i tako redom sve do broja 26 koliko inspekcija trenutno imamo. Prema evidenciji, 1000 državnih službenika prima platu da bi se propisi poštovali. Međutim, kako ističe zaštitnik građana, inspekcijskim nadzorom ne možemo biti zadovoljni iz više razloga. Sprečavaju se da urade svoj posao onako kako to zakon nalaže. Iz ličnih, partijskih, finansijskih, drugih interesa. Nije tajna da inspektor rada u nekom malom mestu teško može da ode u moćnu firmu i da utvrdi nezakonitost i nepravilnost na štetu prava radnika. Inspekcijski nadzor, na primer tržišnih inspektora, određuje godišnji i mesečni plan, ali i prijave građana. Tržišna inspekcija ne rešava reklamacije potrošača, već se vrši samo kontrola da li je reklamacija uredno primljena i da li je uredno poslat odgovor u zakonskom roku o načinu rešavanja reklamacije. Prosleđuje reklamacije potrošača Centru za zaštitu potrošača na dalje postupanje. U reformi inspekcijske službe, kako ističu istraživači Nacionalne alijanse za ekonomski razvoj, najbolje bi bilo objaviti portal sa procedurama svih inspekcija. Tako bi i građani i privrednici mogli da se informišu šta su ovlašćenja inspektora, kome mogu da se žale i da li se neka ovlašćenja preklapaju. Tu bismo tačno znali gde može inspektor da uđe, šta može da traži, i da time bi bila smanjena njihova velika diskreciona prava koja sada otvaraju veliki prostor za korupciju. Zaštitnik građana je uveren da inspektorima moramo vratiti autoritet i dati ovlašćenja da donose efikasne mere, ali i uvesti odgovornost za nerad. Posao najviših organa vlasti, ministara koji rukovode ministarstvima u čijem sastavu postoje inspekcije, nije da oni primenjuju zakon i da oni budu borci protiv nezakonitosti, korupcije, već da obezbede svojim inspekcijskim službama takvo okruženje u kome državni službenik efikasno radi, a ako ne radi, sledi odgovornost. Više od 50% anketiranih građana na terenu smatra da se inspektorima neizbežno mora dati mito. Druga važna stvar je ne dozvoliti inspektorima, to jest oduzeti im mogućnost da kažnjavaju na licu mesta i da zatvaraju firme, jer je to takođe jedan prostor za korupciju. To bi podrazumevalo da se određivanje kazni prebaci na sudove. Istraživanje je pokazalo da inspekcijske službe međusobno ne komuniciraju. Godišnji trošak za njihov rad iznosi 13 miliona evra. U više od 1000 zakonskih propisa pominje se reč inspekcija. Koliko je njihov rad neophodan u ovom trenutku, dovoljno govori podatak da je zaštitnik građana u protekla dva meseca primio više od 900 pritužbi građana. Osnovni problem je što nemamo jedinstven zakonski propis za sve inspekcijske službe, već svaka od njih ima svoje propise koji se često menjaju, pa ni sami inspekcije ne mogu da prate njihovu promenu.